Možda pošto znamo gde je. Svi znamo. Koliko si ponosan na nju večeras? Možda najviše. Šta je rekla pre nego što je krenula ovo? Spremna sam. Jel da, jel bilo teško spremiti se? Jeste, vredno je radila svih ovih dana i to je možda najdragocenije od svega što radila, sve je spremila na vreme. Da li je bila nervozna ovih dana, kako je to uticalo na vas, kakva je bila atmosfera u kući? Bila je uzbuđena, ali više je ta radost od te vesti koju smo porodično dobili, radost nije prestajala. I bilo kakva sitna nervoza nije mogla to da nadići. Jesi li ti nervozan? Pa nisam, izuzetno sam uzbuđen. Da. Prisustujemo ovom venčanstvenom događaju, onda zbog toga što je moja supruga deo nas, što predstavlja našu zemlju večeras, je li tako? Jeste, večeras ste tu sa ćerkom, šta je ona rekla, kako doživljava sve ovo? Nina je evo tu negde, super je bila kod frizera, ima neke karnere preko ramena, obukla bele pantalone, tako da je jako zadovoljna, o tome je najviše razmišljala, kako se uklopiti u dress code. Evo, vaša supruga vi ima večeras... Izvini. Vaša supruga večeras nastupa sa svetskom zvijezdom, a sa kojom svetskom zvijezdom biste vi volili da podelite vino? Pa ne znam, ja bih možda više volio da delim kadar sa nekim velikim glumcima. U Rusiji sam imao priliku da sretnem velike sovjetske zvezde. Vidjet ćemo šta budućnost nosi sa zapada. To je to. Hvala. Hvala vam, uživajte ljudi. Hoćemo, hvala.